ko što reče planinarska kuća Gradina na samom vrhu. 969 metara. Tamo Vlašić. Maglovita i smogom pokrivena dolina. Točno se vidi ta linija. Nije Sarajevo, ali eto, zagušljivo je. Kad pogledate dole, možemo. Vidite, FIS, ekonomike, poslovni centar ili ti središte. Ma nemoj. Nije neki posebno težak uspon. Ima put. Dolje je već Bučić. Dolje ćemo se spustiti poslije. Ovdje je lijepo ravno. Odlično. Preporučio bi svakom ko ima malo volje i kondicije. Dolje ćemo se spustiti nekako. Pa ćemo poslije snimiti kad bude bolje vidljivo sela. Ovako u biti tu dođe 969 metara. Lijepo napravljeno. Zgodno. Djevaj gara i ciga. Tako gara? Ne.